Dobar dan. Jel možemo malo da pričamo? Pa vi kako je? Pripremate se polako. Nego, mora. Ovakve tezge su mi uvek bile interesantne. Čega sve ovde ima? Šta šta? Kažem, ovakve su mi tezge uvek bile interesantne. Šta sve prodajete? Kao što vidite, ne znam, ja sam šta ima sve. Nisam moći da vam kažem sve, ali ovde se vidi, nema to jednostavna stvar, je li tako? Pa je više za vodu. Znate šta, imate za profesionalce za varenje. Naprimer, kao što je napisano ovde. Motor blok varenje. Znači, to je sa silicijum 12% i sa 5%. To je aluminijumska elektroda. Bravo. Onda imate elektrodu UTP, takozvanu ovu reparaturnu elektrodu. Output, a ovo ovde? Koje? Ovi bokali. Bokali, to vam je starovremska neka igra. Kako da vam kažem, za etno stil. Koji ima restoran jel, ili slično tome. Da. Jel će ovo biti i auto i kuća ovih dana? Ovo? Tu ćete spavati? Momentalno, boga mi. Pod ovakvu situaciju, teo ne teo mora da si ospava. Gde spavate, unutra? Pa mora, mora se. Robu imate, gde ćete dostaviti ovde, mangup ima, ne ide. Odakle ste? Pa to, otkude niš za Niš. Iz Niša? Otkude niš za Niš, to ste tako... Aha, jeste dolazili do sad na Pirotski vaš? Ne, do sada nisam dolazili. Niste dolazili? Prvi put. Prvi put. Ajde, neka bude sa srećama. Šta ste čuli o vašem? O vašem smo čuli... Perspektivno, super, da je to samo jednom i da narod dolazi sa svih strana, dolazi iz Bugarske, šta je znam odakle. Jeste. Sa... Recite mi prvi utisak. Prvi utisak, kako da vam kažem, fantastičan, dobio sam svoje mesto. Lepo je mesto. Gospodu tamo. Pa znate šta, ha. Lepo, ne lepo, morao sam pogrešiti, evo sam dužem još jedan metar da malo... Tu šetaju ljudi, tu će da... Pa bit će nešto. Biće. Malo sam poranio prije vremena, kako da vam kažem, ako Bože. Kolega me Nišlija prevario, Batazare, kaže, idi tamo četvrtak, zauzmi mesto i kaže, ne ste kireće. Ja sam računio četvrtak. Od sutra već počinje da grmi. Od sutra počinje da grmi. Nekaj sa sreću. Nekaj sa sreću. Samo znači, ovde spavate na ovom. Prijatelju, ovo će se izbaci. Ali, aha. Ta roba će se izbaci da se vidi šta je. I tu teo ne teo moraš... I to će prava spavača soba da bude. Ma slušajte, to je avanturistički samo tako. To je jednom doživljaj. Mora samo jednu igru da shvatite kroz život. Da. Da sve ovo što se dešava, sve ovo što se radi ovako, simpatično, pozitivno i to kako 100% pozitivne tako. Energije. Svaka to je brka, jedan specijalista za takvu igru. Recimo, to meni ne... Kako da vam kažem? Evo tu sve. To meni ne treba, tako rećimo, ne? Da. Ali to stoji u podrum, fino lepo uzmeš, pokupiš, dođeš u grad. Jel ovo kupujete ili otkupljujete? Ne. Ovo je nekad, kako da vam kažem, to je staro sigurno od 30 do 50 godina koje stoji po podrumu. Ali je kvalitetno? Mora, visoko kvalitetno. Da. Visoko, namenskog. Čime se bavite inače? Inače, ja sam učitelj za varenje, jedan dosta dobar hidrauličar. I kako da vam kažem, muzikant. Ja smem da vas pitam koliko godina imate? 74, sad je 75. Svaka vam čast. Ali momak, ne zaboravite da sam bolji od svako od 18 godina. Svaka na čast. Na opkladu mogu igrati. Svaka čast, energija. To je energija, evo ruka. Energija. Da ste mi živi i zdravi, želim. To je znak, kontaktirati sa Galaks. Tako je. Kad budete došli u Jelašnicu okoline Niša, onda ćete vidjeti šta je San Žilijen napravio sve od prohroma. Kako se zovete? San Žilijen. Novo naselje će biti u Jelašnicu. San Žilijen? Da. A srpsko ime? Žika Trepetlika, fotograf. Bravo, majstor, evo reporter, vam ruka. Reporter. Vi ste prvi sa kojim... Internacionalni reporter, novinar, šta hoćete? Jel tako, brke kolega? Brke sve, brke sve. Svaka čast. Neka vam je sa srećem. I vama? Svako dobro. Tako da bude prvi vašar vaša uspešan. Koliko bude? Da ja se vratite tako. Bez ovoga, sve da prodate. To! Odmah vodim vas, celo društvo, desetak vas vozim na večeru, gde hoćete, u Pirot. U Jelašnicu ili u Pirot? Ako dojete u Jelašnicu, onda je tamo bez vas. Dolazim da se vidimo, a i vidjet ćemo se tokom vašara. Da.
tu je rakica, tu je vino, tu imamo pivo, sve ima za drugari. Saint Julien. Saint Julien. Merci beaucoup. Au revoir. Tu juste la privitim. Ciao. Ciao.